Tatovi, to dječiš. A tebe čeka masaža. Mene nema ko da masira. Čak si mi pratao sestru koja je mene premasirala, za tebe masira. Ne bre, ja idem da spavam, mrzi me da masiram. Šta kažeš? Šta ti tražiš kod da me masira? Koliko je u jagicinicu, evo. Hajde, dužem, naravno, to je samo masaža, ali nemam potrebu da pričam, ajde me masirati.